Boro, dobro jutro. Kao što si rekao, mi smo ovoga jutra u veterinarskoj klinici i razgovarat ćemo sa doktorom Dejanom Živićem, direktorom ove ustanove. Doktore, dobro jutro. Dobro jutro. Najpre da vas pitamo o zimski period i ono što je interesantno s obzirom na razvoj besnila u ovom periodu kada su prisutne i listice, aktualna tema je uvek vakcinacija pasa i mačaka. Da, kao i svake godine, ove godine, januar je rezervisan za vakcinaciju pasa protiv besnila. I ove godine smo počeli, početkom ove godine, da radimo vakcinaciju pasa. Cena je, uglavnom su na prošlu godinu malo skuplji za 200 dinara, tako da je vakcinacija čipovanih pasa 800 dinara, a psi koji nisu čipovani 1750 dinara. Mislim da cena nije velika, mada u ovoj besparici svako ko neki novac izdaje nešto da plaćam, to je puno. Recite mi, koliko su građani zainteresovani, na kom je nivou, da kažemo, svest s obzirom na redovne i organizovane vakcinacije, odnosno njihovu mogućnost u veterinarskoj klinici? Da, tu je dosta šarolika situacija. U selima je uvek bolji odziv prilikom vakcinacije pasa, uradi se veći procenat pasa, zato što te ljude mnogo bolje poznajemo, poznaju oni nas, tako da tamo nemamo problema. U gradu je situacija drugačija. Mi vakcinišemo prepodne, mnogi rade prepodne u radnim organizacijama na poslu, tako da je teško doći do njih. Mi pokušavamo i subotom, kad je neradan dan, da vakcinišemo te pse, ali nažalost u gradu ljudi trebali da budu malo svjesni toga. Imamo dosta puno problema sa vakcinacijom pasa u gradu. Ljudi nisu svjesni ili ne žele to da rade. Meni je jasno zašto. Tu štiti sebe, štiti svoju porodicu. Mnogi izbjegavaju da vakcinišu psa, mnogi imaju 2-3 psa, vakcinišu jedan. Nažalost, svest naših ljudi još nije na dovoljno visokom nivou, da nisu toliko svesni da je vakcinacija ne samo obaveza, nego i potrebna samo i za njih, i napominjem i za članove njihovih porodica. Pokušavamo na svim načinima, edukacijama i to, ali mislim da još uvek nismo postigli zadovoljujući nivo, da ljudi sami, znači da nas sami zovu ili da nas sami dovedu pse da vakcinišu. Naravno ima izuzetak ljudi koji pedantno vode evidenciju i onda u dan dovode pse ovde kod nas u klinici da bi im vakcinisali. Recite nam planove veterinarske klinike za ovu godinu kada je u pitanju zaštita ostalih kategorija životinja. U januaru i februaru radit ćemo vakcinaciju pasa, radit ćemo vakcinaciju goveda protiv klostridijalnih infekcija kod ovaca i goveda. U zadnjih dve godine radimo vakcinaciju protiv ovaca i goveda protiv klostridijalnih infekcija i rezultati su jako, jako dobri, mnogo manje ima problema. Znači, klostridijalne infekcije su infekcije koje se u suštini ne leče. Ono proizvode toksine, koji toksini kada se jednom proizvode i kad počne bolest ne mogu da se neutrališu, tako da je mortalitet u velikom procentu, možda kod nekih oboljenja i 100%. Rezultati su, napominjem, jako dobri. Kako vakcinišemo ovce i goveda, cena te vakcinacije takođe je minimalna. Prve godine kada se krene sa vakcinacijom, radi se dvokratna vakcinacija, u razmaku od 4 nedelje cena jedne vakcinacije je 100 dinara za ovce i 200 dinara za goveda. Sljedeće godine, kada je već jednom vakcinisano, radi se samo jedna vakcinacija, koja kod ovaca 100 dinara, kod goveda 200 dinara. O ostalim aktivnostima u veterini još nemamo program, znači program mjera koji raspisuje naše ministarstvo još nije izašlo, ali verovatno i nadamo se da će biti kao i prošle godine, znači da se radi vakcinacija goveda protiv plavog jezika, nodularnog dermatita, diagnostičko ispitivanje na TBC i brucelozu i leukozu i kod ovaca vakcinacija ovaca protiv plavog jezika i vađenje krvi ispitivanje na leukozu, na ispitivanje na brucelozu. Biće još sigurno nekih dodatnih aktivnosti, mada mislim da, znači to napominjem, još nije sigurno, još se ne znam 100%, ali biće još nekih ispitivanja da na mediji, visno to je jedno obolenje koje se javlja kod ovaca. Sad ne radimo kod svih grla, nego kod određenog procenta i na određenim gazdinstvima.
znači to dobijemo kod kog treba da idemo. Znači još uvijek nismo sigurni šta ćemo raditi ove godine. Doktor, u svakom slučaju hvala na ovom uključenju, s obzirom da je početak, najavili smo ono što je karakteristično, što će biti organizovano januara, mi ćemo nastaviti da pratimo i dalje tok aktivnosti. Boro, toliko ovoga jutra iz veterinarske klinike i nama ostaje samo da se priključimo veterinarskoj klinici i da pozovemo građane, da apelujemo na njih i na njihovu svest o neophodnosti vakcinacije protiv besnjela.